Smooth, stable. Remi protiv Slobode. A ne znam šta da kažem, žao mi je što nismo iskoristili ove rezultate koji smo se poklapali, s obzirom na tabelu, ali opet kako se odvijala utakmica i ovo, mislim da na kraju dobro nismo izgubili. Zadnjih 20-30 minuta ovih što smo igrali, mislim da to treba biti neka vodilja, trebamo igrati fudbal protiv svake ekipe i probati ova igra za gol više. U subotu vas očekuje veliki derbi protiv Zrinjskog. Pa evo, nakon dugo vremena imamo ovaj normalnu sedmicu radnu, tako da mislim trebamo se odmoriti ovaj. I ako Bog da idući vikend ovaj u derbiju sa Zrinjskim probati ovaj napraviti dobar rezultat, možda i odvojiti se na tabelu. Hvala ti. Gospodine Petroviću, nakon poraza u kupu od Širokog Brijega, danas u Tuzli remi protiv Slobode. Za mene smo jako loše ušli u utakmicu. Bilo je podvučeno da prvi 15 minuta će protivnik napraviti jako puno pritiska. Mi smo jednostavno izašli kao da se ne radi o titulu i to je mene u suštini naljutilo. Zašto mora čekamo da protivnik povede 1-0 da mi onda počnemo praviti pritisak i igrati fudbal? Posle tih 1-0 sigurno smo bili dominantnija ekipa na terenu i onda jednostavno dolaziti taj poklon u zadnjim sekundama pred pauzu. Ekipa je se dva puta vratila u drugom poluvremenu, imali smo dve, tri dobre šanse, pritiskali smo i mislim da je totalno zasluženo ovaj jedan bod, mada po svemu viđenom i po šansama, možda smo i za nijansu bili bolji, ali ja mislim da je ipak jedan bod korektan. Ponovilo se kao i u susretu protiv Širokog Brijega, veliki kiksevi zadnje linije. Nekoliko velikih kikseva zadnje linije, o tome moramo sigurno sutra popričati, jer ovo nije u suštini tipično za našu ekipu koja je mesecima bila kao betonski zid pozadi. Tako da mora se o tome popričati i moraju se sigurno neke konsekvence povući. U sljedeću subotu je veliki derbi, dolazi ekipa Zrinjskog na Grbavcu. Oni su isto odigrali neriješeno u Krupi protiv ekipe Krupe. Gospodin Blaž Slišković je najavio da dolaze po pobjedu. A da, on može svako da najavljuje šta želi i mi smo najavili prolazak u finalu kupa pa smo se obrukali. Znači, to nas uopšte ne tangira. Nama je bitno da mi pouke izvučemo iz ovoga, da uđemo od prve sekunde u tu utakmicu jako kvalitetno i ja sam rekao da će ovdje biti dosta nerešenih rezultata u ovom play-offu, što je se i obistinilo, tako da nadam se da ćemo sada, ovo je prva utakmica posle duže vremena da imamo nedelju dana pauze, da možemo se regenerišemo i da uđemo u ove zadnje četiri utakmice maksimalno i odmorni sveži. Hvala i puno sreće u nastavku.